Ja sam Miodrag Penčić, inženjer elektrotehnike, ovde predajem u tehničkoj školi uglavnom IT predmete, a astronomija je moj hobi. I, znači, danas imamo pomračenje sunca, delimično pomračenje sunca, koje je potpuno predvidivo, je li tako? Znači, danas ta predviđenja rade softveri, ovo su učenici tehničke škole koji se takođe bave softverom, treba da znaju da to može da se, je li tako, predvidi, da se, ali računanje ide danas prvenstveno preko softvera, ne peške kako se nekad radilo. Osim toga, ono što učenici treba da posebno, učenicima posebno treba da se skrene pažnja, je da je taj softver napravljen na osnovu zvaničnog naučnog modela, nebeske mehanike, je li tako, koji podrazumeva našu planetu Zemlju kao, pre svega kao kuglu, kao loptu, tako, a ne kao ravnu ploču. Što je danas dosta uzelo maha, pa učenici treba da vide ipak na živom primjeru, na osnovu tog modela okrugle zemlje, jel tako, moguće potpuno predvideti u sekundu kad počinje, kad se završava, kad je maksimum. Znači, evo sad je otprilike već možda nekih 25% već imamo od početnog dela, od početka pomračenja. Znači, maksimum 31,7 bi trebalo da bude za našu teritoriju ovde. Na koji način ste organizovali posmatranje pomračenja sunca ovde? Znači, jedan način je preko teleskopa, ili tako, ali teleskop, kao što možete vidjeti, ima filter za sunce, tako da posmatranje bude bezbedno. Tako, gledanje u sunce čak i golim okom nije preporučljivo, kamoli teleskopom gde imate mnogo veći snop svetlosti. Znači, možete da pokvarite vid ili da ga potpuno izgubite ako se tako ponašate. Znači, jedno je preko teleskopa, a drugo je projekcija durbinom je li tako, na podlogu gde se takođe jako lepo vidi, jako lepo vidi pomračenje. Ono što je prednost onog drugog tamo onog drugog modela prikaza je da veći broj ljudi odjedno može da posmatra kroz teleskop, nažalost u jednom momentu samo jedan posmatra, zato smo postavili ipak i projekciju.